naše zavisti, možda ljubomore, evo i naše ljubavi, sve ono evo što smo mi ljudi, ja sam pokušao to u ovoj priči ubaciti, evo pa možda se u toj priči možemo pronaći, evo i možda možemo i mi odrasti izvući nekakvu pouku, eto, dok čitamo svoje djece. Pokrojite par knjiga u lepu. Dobro, može i tamo. Osim toga se nadam ima ove reklamu, 6.000. Eto, ako nema pitanja, onda možemo završiti. Još jedna pisma za kraj. Još jedna pisma za kraj. Thank you.